da se talenti lako uočavaju, ali neki od njih i slučajno otkrivaju, sve dok nam je glavni junak ove priče. Mali vojin iz Šarlinaca jednog popodneva za vreme ručka, kada je imao svega godinu i po dana, silno je želeo da pokaže svojim roditeljima da je rođeni bubnjar. Uzeo je jedine instrumente koji su tada bili u opticaju, u ruke, to jest viljušku i kašiku, i počeo da udara u tanjir. To je bio znak i početak ove nesvakidašnje priče. Kako u to vreme nije baš mogao da drži prave bubnjeve i svira, roditelji su odlučili da mu kupe bubnjeve u skladu sa njegovim uzrastom. Nemamo muzičara u porodici, ni sa njegove, ni sa moje strane. Očigledno da je vojin neki talenat, ovako, što se kaže, čudo deteta, prvi u porodici. Nadam se da će to da se nastavi. Ovaj mali muzičar, poput velikih talenata, nije bio baš pričljiv pred kamerama, ali se pokazao na delu. Prema rečima njegovog oca, vojin, iako mali, neguje svoj talenat, te tri puta dnevno svira i vežba. Dovoljno mu je da čuje, da pronađe, da oseti šta treba i onda odsvira. Rodbina i prijatelji sa nestrpljenjem čekaju svaki novi tekst i reportažu o mladoj zvezdi, te tako surfuju i pretražuju po internetu sve što ima veze sa vojinom. Svi jedno čekaju kad će da izađe portal, da pregledaju, eto, sinoć smo imali prilike, svi su delili, svi su nam se javljali, slali su nam poruke, podrške, naravno, nama je to drago. Iako nije ista sfera delatnosti u pitanju, malog vojina porede sa Novakom Đokovićem i predviđaju mu blistavu i uspešnu karijeru. Kada smo pitali roditelje da prokomentarišu ovo poređenje, sa ponosom su rekli da bi bili srećni kada bi vojin bio podjednako uspešan u svom delokrugu zanimanja. Udova odmah hridbe sa...